Znate li da su ljudi prestali ćutati? Međunarodne diskusije. Istina, kada su u pitanju migracije i izbjeglice, to je posao. Video sam pijacu na kojoj su se deca otvoreno prodavala. 4 dana smo bili suočeni sa smrću, snajper je pucao na nas i meci su leteli iznad naših glava. A ako se ne pozabavimo takvim pitanjima kao što je trgovina ljudima, sutra to možeš biti ti, sutra to mogu biti ja. Politika pokreće nauku, a ne nauka politiku. Mnogi ljudi žele da prestanem da pričam, ali ja kažem ne, ova realnost može uticati i može vam oduzeti život u bilo kom trenutku. Ljudi gube sve. 270 biliona dolara. Gde je novac? A gde je rezultat? Ovaj ciklus od 12.068 godina je ciklus sata. Sve ove probleme sa kojima se trenutno suočavamo ne možete sami da rešite. Hvala Bogu da imamo kreativno društvo. Birajte ljudski život umjesto valute. Živimo u jednoj velikoj kući i ako se ova velika porodica međusobno svađa, ruši zidove kuće, sutra ćemo se naći na ulici bez krova i bez porodice. Zaista čujemo na svakom uglu da to nije ekonomski isplativo, ali postavlja se pitanje kome je to ekonomski neisplativo. Nije li za nas ljude korisno da spasavamo svoje živote? Moramo da okupimo sav intelekt, svu nauku, sve ljude koji zaista mogu nešto da urade. Mislim da su članovi kreativnog društva novi i pravi superheroji. Ovi ljudi već shvataju da trebamo hitno delovati. Da li želite da postanete deo promena? Deluj, ne ćuti. Pozvani ste u novu sezonu međunarodnih diskusija. Pogledajte forum Globalna kriza. Mi smo ljudi, želimo da živimo. Promena počinje od vas.